Zovem se Borislav Ćosić. Borilačkim veštinama se bavim 40 godina. U traganju za efikasnom veštinom izučavao sam mnogo borilačkih sistema. Na tom putu sam imao mnogo uspona i padova, a to mi je pomoglo da shvatim da nema nedodirljivih i nepobedivih. Da bi veština bila efikasna, mora biti proverena na tvrdom tlu realnosti, jer je čovek vekovima tražio puta i načina da se jačoj fizičkoj sili nasmeje u lice. Eklektički borilački sistem je jedna takva priča. Vitezovi okruglog stola su nam uvek bili misterija. Danas će nam biti gost naš vitez koji je srcem i dušom ušao u te veštine. Moje ime je Jovan Sadagić, član sam Udruženja za očuvanje starih zanata i veština Beli Orlovi iz Beograda. Naša ekipa Beli Orlovi se borila od Argentine do Rusije i ostvarivala sjajne rezultate na svim nivoima takmičenja u sportu Bohurt, to jest sportu vitiških borbi. Danas sam ovde kod Ćose i kod Minića iz velikog poštovanja pre svega prema njima, prema njihovom radu. Došao sam da sa njima podelim nešto što je moja velika ljubav u životu i moja strast i da od njih, nadam se, naučim nešto što će biti korisno meni u mom sportu i mojim saborcima, da ostvarimo još bolje rezultate i da njima, to jest sa njima, podelim nešto što mi radimo na našim treninzima, neke tehnike koje će, ko zna, možda njima biti korisne nekada u životu. Jovane, pošto si nam došao kao vitez, ja bih tebi dao reč, prepustio bih ti kormilo i da vidimo malo da nam se predstaviš šta radiš, kako radiš, da nam predstaviš svoje oružje, ja svoje ne napuštam. Hvala Ćoso, evo ja sam pripremio svo svoje oružje i oklop koji koristim u borbama i na turnirima, pa hajde da zajedno to prođemo. Dobro, nije mali arsenal. Hoćeš da nam predstaviš? Želim da vam predstavim sve. Ajde, molim te. Molim te. Hajde krenemo od najosnovnijeg dela opreme. Znači, ovo je jedna podjakna koja se nosi ispod oklopa. Ona služi da apsorbuje, da amortizuje udarce, da vas zaštiti od nekih lakših povreda i služi kao prva linija odbrane. Najverovatnije je to ono što će svaki čovjek na bojnom polju imati. Idemo dalje. Znači, ovdje imamo dve kacige koje su u suštini manje više identične. Na njima je takozvani vizir Wolf Rib. To je modifikovana verzija vizira koja se prvenstveno koristi za turnire. Dalje imamo zaštitu za vrat. Ovo je goržet. Znači, to se nosi oko vrata, štiti vrat i vratne pršenove. Zatim Aventel koji služi da zaštiti ključne kosti. Brigandin, zaštita za butine, kolena, potkolenice i konačno, znači, borbene čizme sa zaštitom za ris, za cijelo stopalo. Ovdje imamo zaštitu za gornji i donji deo ruke, znači za podlakticu i nadlakticu i rukavice koje su i zaštita i oružje same po sebi. Zapravo, ceo oklop se na neki način koristi i kao oružje i kao zaštita. Samo pitanje jedno, koliko je težak taj oklop? U kompletu sa kacigom i ta šlemom? Glava je ko tvoja teška. Tih je dimenzija. Kaciga, da. Pa, moj oklop koji ja trenutno koristim za borbe teži negdje između 27 i 30 kg. Znači, dobra forma ti treba da bi to nosio na sebi. Naravno, da. Borbe su duge, često se borimo napolju u svim vremenskim uslovima i jednostavno čovjek mora da bude baš u vrhuncu kondicije. Da, dobro, pošto sam ja savremen čovek, mene više zanima malo ovo hladno oružje. Ipak ne bih mogao oklop da nosim svaki dan. To je za specifične situacije. Molim te, predstavi nam oružje koje imate. Viš da ja ne ispuštam palice, to je naše savremeno oružje. Hajde, molim te, pošto ćemo praviti komparacije, malo mi nešto predstavi. Važi. Krenut ćemo sada prvo od, po znacima navoda, odbrane. Dakle, od štitova. Ovdje imamo primjer takozvanog punch štita, što samo po sebi govori da je ovo štit koji se koristi za udaranje sa rukavicom koja je specifično napravljena da ide ispod štita. Znači, ona je malo lakše oklopljena i sam štit pokriva nadlanicu. Koristi se za udarce i naravno za odbranu. Logično. Super. Također štitova imamo... Već mi se sviđa jer već vidimo borenje sa dva oružja. To je i štit i oružje u isto vreme. Tako je.
Tako. Nekada je i korisnije dati udarac štitom nego oružjem. Da. Imamo bakler. Bakler je okrugli štit. Koristi se na različite načine. Može se koristiti ovim hvatom, pravo, i može se koristiti hvatom kao i ovaj punch štit. Opet jedno potentno oružje. Ovdje je ivica malo deblja, ali inače može biti mnogo tanja, što možda predstavi veliki problem. Veću štetu pravi protivnikom. Tako je, i probija i ploče i jednostavno jedno jako neprijatno iskustvo dobiti udarac. Tako je. Ajmo dalje. Ovdje imamo dva primjera takozvanih falčiona. Kako? Falčion. Znači, falčion je, neki vole da kažu da je to kopile mača i sekira, što u suštini nije baš najtačniji opis ovog oružja. Ovo je jedno mesarsko oružje. U suštini se koristilo na protivnicima koji nisu teško oklopljeni. Zato je ovaj oblik sa težinom balansa više ka naprijed, što je malo sličnije sekiri definitivno, ali mi ga u Bohurtu koristimo zato što ima težinu i zato što nanosi štetu. Tako je. Znači, mač koji može da probije oklop u smislu da može da polomi kost, može da napravi neku malo ozbiljniju štetu, tako je. Povredu. Čak i povredu, da. Ćoso, ovo je tvoj instrument. Tako. Sviđa mi se iskreno. Kao što vidiš, buzdovan šestoperac, jedno oružje koje je izuzetno brutalno. Šestoper zlatni. Tako je. Vrlo podcenjeno i veoma brutalno oružje koje služi za nanošenje teških povreda ljudima koji su u oklopu. I bez. Tebi priliči ovako oružje. Jedan buzdovan. Šta to treba da znaš to? Ne. Imamo sekiru. Ovo je specifično sekire koji ima ovaj takozvani drop point. Namenjeno je da se sva sila svede na tačku, tako je. I podsjeća me malo na papagajski kljun koji buši u stvari. Tako je. Više buši nego što seče. Tako je. Znači ovdje imamo deblje sečivo i ono zaista služi za tu tupu silu koja probija do koske. Dobro. A reci mi, ova dvoručna sekira, ova dugačka, to izgleda onako kao prava poslastica. Ovo lepotica. Moje visine. Tako je. Tu je. Ovo se vodi negde kao duga sekira. Znači, nije najveće oružje koje se koristi, najveće oružje je halebarda, koje je u suštini visine čoveka ili čak do 2 metra može da ide. Duga sekira je vrlo praktična, može se koristiti u formaciji, u većim borbama, može se koristiti kao jedno oruđe za grappling, za takozvano veslanje i može se udarati, naravno, mogu se zadati izuzetno jaki udarci i teške povrede. Ja sam od ovakve sekire imao prelom podlaktice, frakturu rebara i nekoliko nokauta, tako da ozbiljnu štetu nanosi. Kako ne. Da, dobro, hvala ti na ovoj predstavi oružja koje koristite. Da se vratimo ovde, ja bih te pitao, u stvari, šta si ti pripremio za nas, pošto ćeš nam ti biti učitelj ovog trenutka? Šta bi ti nas podučio što mi možemo da koristimo u nekom normalnom današnjem savremenom životu? Ili da nam pokažeš neki drill, ili da nam pokažeš... Šta koristiš na turnirima, kako to funkcioniše? Čak i tradicionalno to borenje, ne da osjetimo neku lepotu te veštine. Ćoso, ja sam za danas odlučio da ćemo da prođemo nešto što je možda vama najsličnije. Ja sam video vaše drillove i mi imamo veoma sličan drill koji radimo i radi se sa ovim falčionima ili sa mačevima. Dobro. Tako da ćemo danas to da prođemo, ali pre nego što to prođemo, hoću da prođemo jednostavno, znači kako izgleda stav. Kretanje malo, kretanje, nešto stav, osnovite, da. jer postoji velika razlika u borbi bez oklopa, u borbi sa oklopom, sa oružjem i bez oružja. Da. Dobro, vidi, meni se sviđa ova priča i ja znam, već sada znam, da ćemo se mi u narednom periodu družiti. Zato ćemo segmente da napravimo koji će nam omogućiti da mi gledaocima prikažemo jednu širi oblik svega toga. Ne moramo da žurimo. Odličan plan. Važi, odakle krećemo? Kretanja? Počnemo od kretanja. Možete obojice uzeti po jedan od ovih falčiona i po jedan štit, sve jedno. Mini će jači, neka uzme ovaj teži mač. Može. Ćosu, ja ću tebi da pripremim ovaj falčion, ovaj bakler. Evo ovako, ovo ćemo da zavučemo tu. Znači, ja sam dobio frizbi. Ti si dobio frizbi. Zmajeva kugla. Pričustimo koliko možemo. Tako.
Ok, momci. Ja ću se ovde poslužiti sada sa ovim ovde rekvizitima koji će mi služiti da vam objasnim o čemu se radi. Pre svega, razlika između borbe na ruke i borbe sa oružjem je opet distanca. Oružje je produžena ruka, logično, i sada, znači, vi možete zadržati neku malo veću distancu. E sad, nama je navika da većini ljudi koji su desnoruki, da je leva noga napred, da je leva ruka napred, zato što nam je siloviti udarac sa desne strane. U ovom slučaju to ne mora tako da bude. Ovde se dešava mnogo promjena u stavu, mnogo češće nego recimo u boksu ili drugim borilačkim veštinama i konstantno je kretanje. Ono što je jako bitno pre svega je da se napravi nisko težište i, znači, zamislite bukvalno, kažu kao gorila. Znači, tu sam, kičma malo, znači ja sam malo izvijen. Zadnjice isturena. Tako je, da. Tu sam i glava je ovde. Znači, nisam ovde, toliko, ali nisam ni gore. Znači, neutralno i tu. Pravimo oblik na 90 stepeni. To je jedan. I to se kreće ovako. Pap, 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 pap. Iz prostog razloga što napravi kućicu, odbrana, odbrana. Idem dole. Tako je. Odbrana, odbrana. Sa ove strane, odbrana. Ostaje sam tu. Odbrana. Dođi. Znači, idem. Odbrana, odbrana, odbrana. Sa ove strane, mač. Dole, opet mač. Znači, pravimo Krov kućice. krov. Pravimo krov. Da. Ono što je jako bitno je da se zglob desne ruke, ako u desnoj ruci oružje, drži na spolja. Na spolja? Zašto? Zato što Zbog ako je sečiva. ovde ruka, tu, šta se dešava? Ako ja napadnem odavde, da bi me odbranio, ja mogu ovo da prelomim. Ali, ako je ruka na spolja, ovo je vrlo kratak pokret da se blokira udarac u dozgu. Znači, ja krenem u dozgu, samo izvrneš. Čak i ova ruka može da se oslobodi u tom momentu. Samo se izvrne na gore. Samo se izvrne na gore. Tako. To je to. Jednostavno. Možemo kući. Možda. Evo ovako, hajde danas da prođemo, znači, taj drill, tu takozvanu osmicu. Ko želi prvi da... Svejedno, ti kaži, evo to može i Nikola, mogu i ja. Ajde, da može Nikola prvi. Ajde. Ćoš ti nas posmatri, stručno. Ali ti treba... Štit neće trebati, ne. Ti ga zadrži svaki slučaj. I drži ga kao da držiš gard. Okay. Osmica je vrlo slična kao četvorka koju vi koristite sa palicama. Znači, imamo napad koji ide ozgo. Tako je. Tu, pa dole. Tako je. I dole. Tako je. E sad bočno. Bočno možeš koristiti svoj štit, jer ga imaš. Da se branim, dobro. Tako je, možeš koristiti štit. Dobro. Sa ovom šta radim? Aha, dobro. Znači, prvo samo izvrniš. Ok. Posle toga imamo ubod koji vi imate isto se blokira kao sa palicom. I ja imam gornji napad koji je samo postavljanje oružja gore. Jasno. Samo iz globa. Zašto iz globa? Zato što je oklop težak. I jednostavno neko pretjerano podizanje ruku, mahanje, zamahivanje može da umori. Mi često, ako budete gledali naše borbe, vidite ovu poziciju. Ova pozicija. Šta je ova pozicija? Ova pozicija je odmor. Štit se zaglavi ispod ruke. Oružje se stavi na štit. Da se nasloniš. Čak ćete vidjeti dva čoveka u borbi koji stoje ovako i gledaju se. I onda kad krene borba, mač ostaje ovdje. To ima više razloga. Prvi razlog je zato što je lakše nego da se drži napred. Opet u oklopu smo i možemo da obzervujemo dosta udaraca, čak i ako dobijem udarac, neću ni reagovati na to. Ali također da se sakrije dužina oružja. I ako držim ovo ovdje, moj protivnik može da vidi koliko je dugačko oružje. On može da proceni koju distancu. Ali ako ja ovo držim ovdje, on to ni ne zna. I onda ja mogu da delam odavde, mogu da delam i odavde. Tako. Faktički ti kao da bacaš kamen s ramena. Apsolutno. Kopa, znači baciš ramenom i Kuk, preneseš silu. rame, sve i na kraju zglob. Tako je, super, super. To. Hajde Ćosu da probamo ovu osmicu. Ajmo. Daj prvo hoću sa Ćosom da probam prvo da prođemo jedno. Nije to ništa komplikovano. Šta treba da radimo? Da probamo osmicu. Znači osmica kreće od ozgo. Dobro. To je jedan. To je dva. Pa idemo dole. Hopa. To, bočno može štit. Može štit. Aha, štit. Štita može imaš sve. To je to, ide ubod. Izbaciš i gore štit ili mač. Dobro, moramo korak po korak da radimo. Ovo nije baš... Koristite kretanje. Da. Slobodno, znači kretanje. Kada zamahujem dole, težište. Pam, jer mi to daje, pam. Onda idem dole, tu, možeš ka meni, može.
Dakle, ubacite telo slobodno. Dobro. To sada deluje Svaki suvišno. korak udarac. Tako, to sada deluje malo suvišno. Sa oklopom se mora udariti tako. Da. Ajde, pravo. Hajde probamo. Spreman? Samo da, pa ja sam uvek spreman, samo da li ću da popamtim. Ajde. Krenite polako. Može? Možemo. Opa, opa, opa. Štit. Slobod. Sad ja. Ti napadaš, sljedeći. Opa, Ajmo. Gore. opa, dole. Opa, opa, strana, dug. 17. Opa, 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 opa. Slobodno. Može štit, može mač. Opa, opa. I to je to. To je to. Dobro, nije loše, trebalo bi da samo par puta još ponovimo, u stvari redosled je bitan za ovaj drill, jer se zove kako, osmica? Mi osmica zovemo, da. Osmica, imao sam uglova, je li tako? Zato se zove osmica. Jako je slično sa borenjem palicama i hoću da kažem da je borenje palicama koje mi radimo nastalo upravo iz ovakvih veština. Jer nisu imali hladno oružje tipa čelik i ostalo bilo zabranjeno, pa su brali bambus, mislim, sekli i tako dalje. I tako su ga koristili. Tako da je velika sličnost. Ja bih vam se zahvalio na pažnji i da završimo priču, vidimo se brzo. Vidimo se, Josef, hvala puno. Hvala na prezentaciji, odlično bilo. Hvala veliko. Živi bili. Joca Vitez, naš gost iz Belih Orlova, danas nam je prezentovao njegov arsenal, njegovu veštinu, njegovo oružje. Meni je to bilo jako zanimljivo i interesantno jer se nisam do sada suočavao sa svim tim stvarima. Sve ovo što smo videli i probali sa Jocom je sjajno. Sve je to kompatibilno sa nama. Tehnike se slažu, jako sam zadovoljan jer sam dobio potvrdu da stvari koje mi radimo vuku iz naše kulture. Joca nam je pokazao neke osnove od kretanja do korišćenja oružja i zaštite štitom. Odradili smo jedan drill, tako da je bilo jako interesantno i poučno, tako da ćemo i nastaviti dalje da razmenjujemo iskustvo i informacije. Zovem se Borislav Ćosić. Borilačkim veštinama se bavim 40 godina. U traganju za efikasnom veštinom izučavao sam mnogo borilačkih sistema. Na tom putu sam imao mnogo uspona i padova, a to mi je pomoglo da shvatim da nema nedodirljivih i nepobedivih. Da bi veština bila efikasna, mora biti proverena na tvrdom tlu realnosti, jer je čovek vekovima tražio puta i načina da se jačoj fizičkoj sili nasmeje u lice. Eklektički borilački sistem je jedna takva priča.